kako su Instagram i društvene mreže zadnjih nekoliko godina glavno mesto gde se postavljaju fotografije, sve češće ljudi se opredeljuju da ih edituju upravo preko telefona. Ja ću vam pokazati po meni najbolje aplikacije koje možete koristiti na vašem mobilnom telefonu da editujete fotke. Pre nego što počnemo, kliknite subscribe, kliknite zvonce da dobijete obaveštenje kad izlazi sledeći video. Možete me zapratiti na Instagramu djordjevic.ph. Meni bi značilo, tako da hvala. Glavna aplikacija koju koristim je Adobe Lightroom, iz razloga što je sličan kao kompjuterska verzija. Ovako, kad uđemo u aplikaciju, ovde nam je fotografija, to jest kad importujemo, ovde nam je fotografija, ovde imamo crop, možemo da ispravimo, naravno znate već koje sve opcije. Ovde imamo podešavanje svetla, karakteristično za Lightroom, znači imate senke, bele, imate gore ekspoziciju, kontrast, highlighte, crnu, imate ovde curves, možete da napravite taj fade izgled koji je popularan na Instagramu. Svašta tu nešto možete da radite. Sljedeći nam je ovde color. Tu podešavate white balance. Mada telefoni uglavnom precizno oni to odrade. Eventualno male korekcije. Ovde podešavate vibrance, saturaciju, ako želite. Ono što je jako dobro je što imate ovaj color mix, gde imate sve boje posebno. I na primjer na ovoj fotografiji možete da odvojite nebo i da radite samo sa nebom šta želite, da bude ljubičasto ili ovaj neki popularni Instagram izgled. Ovako malo zelenkastije nebo. Zelenu ćete isto ovako pomeriti malo na žućkastu i dobiti taj neki kao popularan izgled, mada meni se trenutno ovo ne sviđa, ja bi to uradio ovako. Možete i da zatamnite nebo. Onda dalje imate efekte, tu imate da pojačate teksturu, da pojačate clarity, vinjetu, sve opcije vinjete. Imate da dodate šum na fotografiju. Pogledajte. I to je isto popularno. Posle toga imate detalje, znači da izoštrite koliko vam treba. Ono što je jako dobro, imate ovde i presete, nađete neki koji vam se sviđa. Na primjer, ovde u Creative imate tirkizni, on je loš. Imate ovaj warm contrast, on je odličan. Evo, na primjer, njega ćemo. I već vam je fotografija dobila neki izgled. Možete dodatno da promenite šta želite. Na primjer, ovako. I to je to. I još jedna dobra stvar ove aplikacije je što ovdje imate opciju copy settings i onda kopirate sva ova podešavanja, odete na ovu, odete isto ovo, paste settings. Kao onom videu što sam pokazivao na kompjuteru, samo ne možete sve odjednom da selektujete. U stvari možda i možete, nisam nikad probao. Ok, ovo je malo drugačija fotka, ali dobro. Ok, ovo je Lightroom. Ajde da vam pokažem drugu aplikaciju, a to je Snapseed. Koristim je za nekoliko razloga. Uglavnom, u Lightroomu sredim sve boje, iako možete i ovdje, na primjer, imate ovdje isto prisete neke, mada više volim one u Lightroomu. Ovdje nema mnogo. Uglavnom, ovdje imate dosta podešavanja. Ovde je cool što kad gore dole scrollujete, menjate šta ćete da podešavate, a levo desno to podešavate. I to je jako cool stvar, iskreno. Imate u suštini slične opcije kao tamo, ne baš sad iste. Ali ima prilično sličan broj opcija. Ono što ja želim da vam pokažem je, kad odete u alatke, ovdje imate za ispravljanje, ukoliko ima neku bubuljicu, ili na primjer ovdje imamo zvezdu, ali zamislite da je to neka nepravilnost. Samo ovako i to izbriše, vidite. A kad smo kod zvezde, imate još jednu opciju, pošto vidite, ima zvezda, ali ne nešto previše. Odete ovdje na duplu ekspoziciju, odete ovdje na plusić. Uvezete fotografiju iz telefona, na primjer neko nebo, i ono vam sada doda nebo na tu sliku.
tu fotografiju. Ovde možete da menjate način na koji će da on ublenduje to. Ok, možda nećemo da stavimo mesec u kadar, nego ovako par zvezda. Sad se pitate da li zvezde su nam prešle preko svega. Potvrdite ovde. Ovde imate da vratite, da prikažete izmene. I uđete na tu poslednju duplu ekspoziciju, imate ovde četkicu. Stavite ovde dole na 100% i kad krenete prstom preko ekrana, on vam popunjava to. I naravno, koliko zoomirate, tolika je veličina tog što vam on popunjava. Ono što ja savjetujem je popunite prvo deo koji je siguran, onda smanjite, na primjer, 75%, skroz na 25%. I dodali ste zvezde. Tako da Snapseed, imate tu još gomilu opcija, evo na primjer ovo detalji možete da stavite ovako kao strukturu da pojačate, zavisi da vam se sviđa ili ne. Ja neću. Ja ću čak smanjiti. Ali to nije neka primetna razlika. Uglavnom, eto vidite, nije loše. U suštini to su dve aplikacije koje ja non stop koristim. Eventualno koristim ponekada i Collage Maker. Jer evo, na primjer, ovo su moje stare fotografije. Selektujem tri fotke, na primer, odem next i hoću da ih stavim na story, ovdje izaberete zašto vam treba, imate za Instagram, imate razne te opcije, za story je ovo 9x16, onda možete da napravite redosled kako će da idu, na primer ovaj za ovo nije loš. Ja uglavnom koristim ovaj, zato što mi je najinteresantniji. Naravno, nekad vam se ne uklope fotke sve kako treba, ali to zavisi, to možete se igrate, imate da staviti tako border, to je stivicu, da stavite da li će biti zaobljeno, naravno možete i da stavite da bude blur, ono možete boju da izaberete koju hoćete. I u suštini to je cool za storije, naravno, ako menjate fotke. Možda portret bi trebao da ide u sredinu jer je najveći. Dobro, crveni, ovaj ne ide definitivno. I ja toga. To koristim za storije, može tu da se dodaje neki tekst, mada nisam nikad iskreno, a mogu bi da počne. To je to od aplikacije što ja koristim. Ponekad, Photoshop Fix. Jedina stvar zašto koristim ovu aplikaciju je ovaj Liquify tool. Naprimjer, ukoliko, moja greška, nije on debeo, nego mu se nabudžila jakna ovde. Možete da ispravite u ovom programu. Vidite, ovako je bilo, ovako je sad. To je jedina stvar, mada imate tu i, imate da editujete kožu. Čini mi se da, imaju ovako. Cool. Imate clone tool. To nije loše, mada je ovo, za ove stvari već preporučujem da ubacite fotografije na kompjuter, jer je lakše. To je to što ja koristim. Skinuo sam Face App da probam, ali sam jako brzo odustao od njega, tako da... Ljudi, to je to od aplikacija koje ja koristim za edit. Za neke zahtevnije stvari uvek idem na kompjuter, tako da nema potrebe da imam još neke aplikacije. To bi bilo to za ovaj video, ako vam se svidio kliknite like, kliknite share, zapratite me na Instagramu, subscribeujte se na ovaj kanal, kliknite zvonce da dobijete notifikaciju kada izađe novi video, pa se vidimo sledeći put, ćao!